Izveštavanje sa ovogodišnje Gamescoma omogućio Computerland. Za dobar zvuk, tu je Player. Pozdrav drugari, ovo je nešto što nisam najavljivao, što nisam pominjao, nisam o ovome pričao na kanalu nešto mnogo, prosto nisam htio da se izjalovi plan. No, plan se nije izjalovio i evo nas ovde u Nemačkoj, ni manje ni više, na ovogodišnjem Gamescomu. Kao i svake godine, Gamescom će i ove okupiti gamere, okupit će game developere i ljude generalno iz te industrije i tamo ćemo pokušati da uhvatimo delić atmosfere, da vam prenesem šta se ovde dešava, šta će biti prikazano u svim halama. Ima, ja mislim, 10 hala na Kelmskom sajmu gde se ova manifestacija održava. Ovo je prvi od 3 dana koliko ćemo biti ovde i danas ću pokušati da zabeležim atmosferu na nekim, da kažem, većim štandovima. Danas je inače Media Day, dakle dan kada samo pres, mediji, youtuberi i eventualno biznis posetioci mogu da dođu na sajam, što znači da će od sutra biti mnogo veća gužva. Tako da danas treba iskoristiti dan jer ćemo unutra moći lakše se krećemo, lakše da prilazimo svim tim štantovima i lakše da prosto zabeležimo celu atmosferu. Čekamo ostatak ekipe, tu je negde i Voja, Supreme Nexus, pa da lagano krenemo ka lokaciji samog sajma. If you decide to drop your buckets where you are and develop your gifts, I grant you, you'll never ever be without. I grant you that your gifts will take you places that will literally amaze you. Nakon kraće vožnje od našeg smeštaja, evo nas ovde na Kelmskom sajmu. Upravo smo prošli ovu kontrolu za karte i sve to, ali pre nego što zaronimo u ovaj deo gde su sami izlagači, gde su developeri i njihovi veliki štandovi, ajde malo da pogledamo gde smo zapravo to došli. Keln, jedan od najvećih nemačkih gradova, prostire se na obe obale reke Rajne u blizini nemačko-belgijske granice. Njegovi koreni datiraju još iz doba starih Rimljana, koji su ovde osnovali svoju vojnu koloniju, odakle i datira sam naziv ovog grada. Tokom srednjeg veka bio je jedna od glavnih evropskih trgovačkih ruta, a kasnije u Drugom svetskom ratu grad je potpuno porušen usled bombardovanja britanske ratne avijacije. U posleratnom periodu grad je obnavljan sa idejom da zadrži stari stil arhitekture, ali i uvede novine modernog doba, tako da danas Keln predstavlja zanimljivu fuziju jedinstvenih prostornih i građevinskih oblika. Danas ovaj grad predstavlja moderni centar ekonomije, kulture i umetnosti i sedište brojnih medijskih kuća. Ako posećujete ovaj grad, postoji nekoliko lokacija koje jednostavno ne smete propustiti. Tu su Kelnska katedrala, Rimsko-germanski muzej, Kelnska botanička bašta, čuveni muzej čokolade, zatim centar grada isprepletan mostovima i tako dalje i tako dalje. A kada se umorite od obilaska, uvek se možete osvežiti u jednom od Brauhaus pubova, gde se toči sveže i hladno lokalno Kelš pivo. Naravno, ako ste punoletni. Inače, za sve vas koji koristite mirišljivu kolonsku vodu ili ti Kölnisch Wasser, znajte da i ona vuče poreklo upravo iz ovog grada, gde ju je Johann Farina prvi patentirao i proizvodio negde početkom 18. veka. Plan za ovaj prvi dan je šta? Obići hale 6, 7, 8 i 9. Zbog čega? Zato što su tu smešteni neki od najvećih developera. Obzirom da je danas Media dan, bit će mnogo lakše nego da to pokušavamo sutra i prekstra kada će biti enormna gužva. Mislim i sada je već ovako poprilično zakrčeno, ali idemo odmah da se bacimo na posao, idemo da kebamo dobre kadrove, idemo da skupljamo informacije i naravno uživajte u klipu. Kada je u pitanju Bandai Namco, oni nam ove godine dolaze na ovogodišnji Gamescom sa nekoliko naslova. Tu su pre svega Jump Force, zatim Soul Calibur 6, Dragon Ball FighterZ, Ace Combat 7, Skies Unknown, zatim My Hero Wants Justice,
definitivno najveća gužva na štandu Electronic Artsa, gde su ove godine glavni aduti Battlefield 5 i FIFA 19. Zašto bi iko čekao na Facebook Gaming? Nemojte da kažete Alex, biram joj majicu. Na štandu Square Enixa ove godine takođe veoma živo. Oni nam za ovu priliku donose nekoliko novih naslova, a to su Dragon Quest 11, zatim Final Fantasy 14 Online, tu je Kingdom Hearts 3, Just Cause 4, Life is Strange 2 i naravno Shadow of the Tomb Raider koji nam stiže sada u septembru mesecu. Ok, drugari, napravio sam mali predah ovde u biznis zoni. Ušunjao sam se ovde, moram da priznam. Ovde je mnogo lepo i može čovjek malo i da sedne, za razliku od ovih zona gde je samo gameplayevi i štandovi. Trenutno sam na Swiss Game štandu, gde je super kafica, voda i ovde se vrte neki demoi, manje više ljudi pričaju, opuštena atmosfera. Plan je da odem sada i u treću halu po redu za ovaj prvi dan danas što sam planirao, gde se nalaze između ostalog Blizzard i Activision i verovatno još poneko od ove sitne boranije. Da uhvatimo i tamo šta ima zanimljivo od naslova i to će biti sve za ovaj prvi video. Kada je u pitanju veliki Blizzard ove godine na Gamescomu, kod njih je poprilično velika gužva. Oni ove godine dolaze predstavljajući svoje već neke poznate naslove kao što su Overwatch, Heroes of the Storm, StarCraft 2, Diablo 3, Hearthstone i naravno World of Warcraft Battle for Azeroth. To je ono što karakteriše ovogodišnji Blizzard ovde na Gamescomu 2018. Što se Activisiona tiče, oni su ove godine bili ovde prisutni sa nekoliko naslova. Call of Duty Black Ops 4, zatim Sekiro Shadow Die Twice, Spyro Reignited Trilogy, Destiny 2 Forsaken i Ghostbusters Slime City. A kad smo već ovde, zašto da ne stratimo i na Nvidia štand gde nas čeka, a znate već šta. Pa drugari, to bi bilo sve za ovo prvo javljanje sa ovogodišnjeg Gamescoma. U narednom klipu šunjaću se po nekim novim štandovima, gledat ćemo neke nove AAA naslove, neke nove indie naslove, a boga mi i sešću da malo i ja lično zaigram neke od igara koje su najavljene, to jest koje će biti izdate u narednom periodu, uključujući i Metro Exodus,
Assassin's Creed Odyssey i tako dalje i tako dalje. Hvala još jednom ljudima iz Computerlanda koji su omogućili ceo ovaj put i izveštavanje. Ja vas pozdravljam i naravno vidimo se uskoro ovde na istom mestu.